Čekaj da ulijemo. Ja što reci? Uli druže. Čekaj. Ovo će da podnijem, ne onako podnijem. Ja ti ne samo rečenicu. Samo se. Da primim taču, pa neće valjda to. A čekaj, ne možeš broj. Ti se rekao. Ti sve reka i muče reka. Ti si sve rekao. Ima si priliku. Imaš priliku i rekao si. Ja želim. Onda Bog posla slišan. I neka ti da, moli Boga. Tu zahvali se tema. I za Boga, ajde. Ja što reci? Samo da uspijete po 5-2 litra zajedno. Ajde. Koliko vremena? Ugodi će jedan, ne? Sad bliže, smo pinku tamo. Svako ugodi. Evo, prati si. Čeno, gdje ste kraj? Znači se. Ajde. Samo se. Ako uspijete to popiti, onda dobro. Da, ne. Izvoli, možeš. Ništa, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Ajde. I više tega. Čekaj, I negdje tega. puno znaš više ljubav. Javaj majstorić. Mogu li ja reći? Ja ću reći. Ja želim. Čekaj da Ti želiš. Čekaj da točimo, Ti želiš. Želim. Ne, ti si rekao. ti možeš njima poželjeti. Hoće li od mešane? Ti možeš poželjeti. Ja sam razbijao žmulj i ja se izvinjam. Ja poželim. Dobro, poželjeti. Ne, ja želim. Ja želim poželjeti. Evo ga. Ja poželjivam. Vama. Skratio. Ja poželjivam. Ja poželjivam. Ajde, ko sluša. Ja poželjivam. Ajde, mušo govori. Ilija, samo se. Broj, izvijem. Ajde. Ja poželjivam. Ti poželjivaš. Da vam Ti koji sam makedonski na svi hrvatski. vaši problemi životni, ali svi koji god bi trebali dok vas ne spakiramo, Bravo. stanu u ovu čašu. Bravo. A čaše više nema. A čaše nema. Da neće biti problem. Ne pođe u oči, može. Pravite znaš. Čuti kut. Ti Boga pečniš. Oprosti mi Nadja, molim te, ja sam zažanio. Imaš kubika ili tu žmuli? Gotovi smo s poželjivanjem. Voliš Sve dušo, voliš sve dugo, voliš sve ljubavi. Nema te pjesme, nema tog vina, da te zaboravim. dušo, Da te zaboravim. dušo da te zaboravim. Da te zaboravim. Dušo da te zaboravim. Leti postati. Ne, mi smo svi leptiri. A ti za mnom nećeš službu pustiti. A ti za mnom nećeš sveću paliti. Duša spava, nikad nećeš saznati. Pokriće me draga, žuto lišće ljubavi. Gdje sam zvolio? Pa ja baš te pitan nisam žmulj. Mnogo ste mi granjali. Kaže, nema stakličaš, osim ove. Ide iz plastike. To mi je drago čuti. Ima je jakša, ima. Ja sam kulturan. Ne strana bi oči da ti ja pobjegam. Ovo to rakije popije, nemoj, molim te, ono Aha. rakije. Moja, zdravimo ženi. Jel mogu ja nešto... Dobro, ja bi isto tječu mlavlju. Ja želim da mladoženja kolekne i ponovi ono što je rekao malo glasnije. Ajde mi. Ja te nije čula. Ja te nisam čula.
ti. A ti sad nije pomogla se. Klekni na stolčić, klekni. Ajde na to ti ne stavne. Ono je bilo... Ako ne može klekni na sve. Dejana, Dejana, ono je bilo srca Dejana, znaš. Ovo je sad bilo ovako. Ozbiljno je, ono je bilo srca. A za teo? Ja čekaj. Ko se ovdje ženi, te ili ti? Stavila mu je kušina i mali. Ono je bilo srca. Slušaj me. Ej, Slušaj me. Ej. Ja njega pomoći. Nas, slušaj me. Ilija! Ej, nas tri smo učinili što treba da učinimo. Samo da reći, A ona je tero. Ono je bilo Tero nas je. Ko sam ti tjera? Tero si me. Tero si me prebudalo, Ma Ovo je mene tero. Odluči se ožen, jebe nas, odu da sam održen. Odu se nas jebe. Ma odu pizdu jebate. Jebe, po danu jebe po noći. Ma jebote mo, pa ženi se kurac jebe. Ni šampiona se nismo napili zbog njega. Ne moram mi svoj napili prvo. Se kad smo došli do mena. Brajo, ja bi se oženio, Brajo. I ja bi ovako, i ja onako. Jebote mo, pa ženi se. Ali ja sam vidio u mene jebe, naš. Znaš, ja nema žene, i cure, i ose, i ja bi se oženio. Jebe ti Boga, ja sam prvo valikatot, znaš. Aj ti se oženja. A on bi se oženio. Jebe ti Boga, i ja bi se oženio. A on se jebe, i ja bi se oženio. Ja sam se ja. I ja bi se oženio, i ja bi se oženio. A ženi se ukure. Ne se broj. Ne kupi Nema mama. Nadija, ima bijelega. Neće ni mama povozit, će mama povesti. Evo ko da. Stvarno, Evo ga. Pa, ne tim se stvari, nego ljudi, ja se stvarno ženi. A što me točiš ide? Se ženiš. Ne može stati auto, ne može stati auto. Branke. Jel obećaš? Ne može stati Jel auto. obećaš? Ja, Pavlu ćeš jaketu. Branke, nešto. Ja ti ne mogu pisati što je brak. Ja ti to ne mogu pisati. Ile, neka nam opiše i nama, evo, mate. Ja ne mogu opisati. Ja ne mogu njemu, evo. Nadija, hoću ja jeknut. Ja Daj bombu, daj bombu. Daj ja nešto reći. Što je brak? Brak je legalan seks. Elije. Ajde stigla da kažem. Legalan seks je brak. Dobro, je, to je Mogu nešto reći, mogu Aj, nešto to je reći. istina. Razdrženja, pričaj. Moja cura je moja buduća. Ne, tvoja zaručnica. Lučo, navikni se na termine. Navikni se na termine. Moja Vidi, koristi prave termine. Moja Darsa rekla. A može ono buduća isto je dobro. Isto je dobro, ono buduća. Ona je rekla da naš želi brak i život ko što ima u Teja. Vidite, ja mogu postaviti jednu. Ona je rekla meni da U tvoj život ne možeš pominjati mene. ono što imate vas svoje, ona to želi. Jer vi imate skladan brak i ja isto želim takvi brak. Evo ja da želim. Ja sam gledao kakvi brak ima. I ja Ćurko pričaj. Ja ne želim. Evo ti lijepo, pretrčiš, nije bura, ali... Znaš što je preteča temu braku? Osuto se. Ima simbolike, ima digresija u tome svemu. Čista ljubav i poštovanje. Patiš i... Da on tebe pusti i vanka, i pit, i lokat. Što god treba. Pa neki je to sam Što god treba, što god treba, e to je to što god treba, neka stvar. Uradi, plaću. Što ti što nagori za pamtio. Ima jedna simbolika u svemu Lučo. Ona na prstu nosi baš simbol tog braka. Tog braka, ej. Ona na prstu ima simbol baš tog braka. Slava Bogu. Ej, razjebala nas je kiša, a braj ja razjebal pazi ovi. A jebate, ovo sve razjebate. Nas čeka još kad čas u pizdu madrevu. Smrdinačka. Ide ja već doma. Mi smo natrefne, pa evo. Ti da reći už vas. Ej, ne ide ona već. Ne ide ona već. Ona ne već. Ja onda čutu za druga. Razjebanciju. Jebate, Bog. Nema veze. Sve. Pije vodu, čekaj, na zdravlju. Pira, krivo je meni državu se